nije prodata, u Dolovu zadruga nije prodata. Data je Jovici Stanišiću, nekom njegovom čovjeku, bio je tu nekad svoje vremeno. Da ne grešimo dušu, možda se ljudi lažno predstavljaju, pozivaju na Jovicu Stanišića. Možda, nek on to dokaže. Nek on lepo dođe kod vas i demantuje. Ili neka zove mene i da kaže Mihajlo Ulemek, istina je ta, ja ću tebe da tužim, ili demantuj podhitno, to nije tako. Ali ljudi u Dolovu pričaju da je viđan tamo i da je on uzeo ekonomiju. Van sela je kilometar dva, ja nisam to baš toliko gledao koliko je. I da, baš juče kad sam bio tamo preključe, oni su tamo neko seno kosili i balirali, šta su radili. E, kaže, to je on uzeo na 99 godina. Ekonomiju na 99 godina. A vi znate da je kad je Jovica bio svemoćan, da je on mogao da uzme šta je hteo? Pa znam, brate. Pa kažu da nije. A šta to znači, svemoćan? Ček samo malo, šta to znači svemoćan? A zar nije bio? On je bio svemoćan u državnoj bezbednosti. Ali kakve veze ima na državne bezbednost sa lovom i sa ekonomijama? Kakve to ima veze i sa konjima? Pokojni Boca. Državna Medić, bezbednost ima mnogo Medić, velike Boca, veze sa lovom. Medić Boca je za njega kupao konje. Kakve veze ima državna bezbednost sa konjima? Ja cenim gospodina Jovicu Stanišića kao radnika državne bezbednosti, kao sposobnog čovjeka, policajca, jer ponikao je, on je završio akademiju policijsku. Nije onaj kursista, on je završio, nije Sloboda Milošević bio glup, samo bio hoštapler, bio bezobrazan, a nije bio glup kada je njega stavio na čelo državne bezbednosti, uopšte nije bio glup. Jovica je to odrađivo kako treba. Jedino Jovica je ispo glup kad je stavio Frenka Simatovića za njegovog zamenika. To ja ne znam zašto ga je stavio, jer Franko Simatović je Hrvat iz Dubrovnika, da se bori za Srbiju. To samo budala možda poveruje, jel tako? Ali eto vidiš, ima, kažu i Hrvata, dobri. Čak imam podatak da je Tomislav Bata Savatović Hrvat iz Imotskoga. Njegov brat koji se zove bogati, vidi sad nemam tu zapisano, njegov brat živi u Imotskom i ima neku fiktivnu adresu u Beogradu, dolazi povremeno ovdje, ima hrvatski pasoš, hrvatske papire, sve. Jel imaju isto prezime ili ne? Molim? Jel imaju isto prezime ili isto, ne? Isto Savatović, isto prezime, samo ne znam kako se ona zove. Kako se ona zove, ova je Tomislava, to je lepo ime. Tomislav, šokačko ime, pravo. Pa dobro, i naš predsjednik se nekad Molim? Zvao. Pa i naš predsjednik se nekad tako zvao. Koji? Pa Nikolić. Ja ne znam jeboga kum koji mu je to dao. Jeboga kum koji mu je to dao. On je iz Kragujevca, Srbin, ime Tomislav. Batočine, ime Tomislav, ni meni nije jasno, Tomislav ali je dobro. Šokačko ime 100%. Ali o tom potom. Nek to ide na račun kuma. Kuma, razumeš? Pa vidi kakvo mu ime, takav je i on. A dobro, svi smo isti. Pijanac, svi smo jedno. Pa svi smo isti, sva imena su ista, tako da. Izvini, molim te, ako ti mene smatraš istim kao i tog Tomislava. Ne, mislim na imena, to mešaju se. A nije se, isto, ne može biti Tomislav i Mihajlo isto. Dobro. Ili Tomislav i Đorđe nije isto, da? Nije. Je li ima neki Đorđe Hrvat? Iščuo za nekog Đorđa Hrvata? Nisam. A Tomislava ima svaki treći, četvrti je. Josip, Tomislav i tako. I sin kralja Aleksandra je bio Tomislav. Jel? Tomislav Karađorđević, da, nema da, veze. Da, ajde. Ajde, ne pričam mnogo o tome. Vidim da baš nisi zadovoljan, nije bitno. Ne. Nije bitno. Interesuje me da, samo da. Ovo, dakle, kao u slučaju Cece koja nije samo... Opet koja nije samo se... pevačica, imamo Jovicu Stanišića koja nije samo bezbednjak, već očigledno je postoji biznismen. Tako je. A zašto? Pitam ja vas. Gospodine Stanišiću, vi ste za ovu državu dali dosta. Vi ste se i borili za ovu državu. Niste direktno pucali, ali si pravio tamo neke formacije vojne, komandovao si, govorio šta, kako, gdje li si poznavao, dobar, jel? Išao si tamo i po inostranstvu, zastupao si Srbiju i šta ja znam. Tebi hvala za to. I ti vjerovatno danas treba da imaš jednu pravu penziju za to i da uživaš u toj penziji, a ne da ti ideš da uzimaš. Možda on nema veze s tim.
Možda on uopšte nema veze s tim. Ima veze sa tom zadrugom i ima vilu, vikendicu u selu Mramorak, koju održavaju dva policajca u penziji, to ima veze. To ne može niko da me ubedi, to sam video. I tu njegovu vikendicu, išao sam i tamo, lepa jedna vikendica. O tom potom neka ima. Neka ima. Ali ne treba tebi vikendica da je održavaju dva policajca. Tebi treba jedna mala vikendica da odeš da odmoriš svoj mozak koji je već umoran od svega i svačega, jel? A ne da ti tamo se brineš o konjima, brineš se ko će doći, ako nije neka druga priča. A koja bi to druga priča bila? Pa, svašta su radili za vreme rata, svašta su radili i pre rata, svašta rade posle rata. Na šta sumnjate, slobodno recite? Pa sumnjam, brate moj, na trgovinu drogom i na ostale stvari, na trgovinu nedozvoljenim, imaš i još uvek robe koja je nedozvoljena u ovoj državi Srbiji. Pa, brate moj, rođeni, vidi, ta Deliblatska peščara, oko nje je Vršac, Kovin, Bela crkva, Pančevo, Beograd, pa i Zrenjanin, i on je daleko, on je 30 km Deliblatske peščare, 30 km. A ona je u sredini, a ovo su sve okolo. Znaš šta, večeras će doći dva džipa i doneti to i to, ti ćeš doći odatle, ti odatle, tamo ima puteva jako mnogo, jel? Ulaze u tu Deliblatsku peščaru jako mnogo. Znači, možda dobra uđeš, pozicija za distribuciju. Možda uđeš od Devojačkog bunara, možda uđeš od Mramorka, možeš da uđeš od Dolova, možda da uđeš od mame mamine, jel? I svi putevi se sastaju na Deliblatskoj peščari. Znači, Deliblatska... Pa će kasti kočeke te i te, tamo će biti to i to, idi, dođi, uzmi, ostavi to, hvala, doviđenja. To su moje pretpostavke, ništa ja ne tvrdim. Ali kad vidim ko je sve tu umešan, pazi još jedan podatak. U sve te šume i u sve te peščare ima jedna kafana kod Đoke. Jer tu ima nešto i vikendica oko te kafane i tu ima jedna lepa kafana sa lepom velikom terasom. Jedan prijatan gospodin drži to, ima on tamo i da se pojede, da se popije. Ja sam lično jeo tamo kolenice koje su odlične. Malo su slanije bile, bar za mene, ali su odlične. Sediš, brate moj, u šumi, čuješ ptice, čuješ ovo, čuješ ono, jedeš, piješ, priroda, čudo. I on je čovjek, a što ne bi dovoljio ovoj muziku? Što ne bi dovoljio ovoj muziku? Nek malo muzika uveče, jer to je par kilometara od sela. A od svakog grada je, šta ja znam koliko. U šumi ne čuje se nigde ništa, nikom ne smeta. Jedino ako smeta... Pticama ne mogu da spavaju ili šakalima koji se sad pojavili pre par godina, razumeš, ako njima smeta. Oni su njemu zabranili živu muziku. Kome smeta? Pa smeta ovima koji dolaze. Jer oni tu udarili moraju da prođu, to je jedan od glavnih puteva pored njegove kafane. I sad znaš kako je, na muziku ćeš doći i ti, doću i ja, i još tamo neki iz Dolova, iz Mramorka, iz Boga Oca, i možda će videti nekog za koga znaju da radi to što radi. Otkud on sad da je prošao? Gde on ide? Jel? Zabranili su čoveku živu muziku. I brane čobanima. Jel vidite, čobani, on nema šta da doživi sem ovaca. On je ceo dan kod ovaca. Kad pomuze 200 komada ovaca, on jedva čeka da ide kući, da se istušira neki put i zaboravi, pa legne umoran, jel? I sad kaže on ženi ili ocu ili sinu, pričaju. Kaže, juče sam, dok sam čuo ovce, džip takav i takav prošao, to je već treći put, kako dolazi neki BG. Ne zna on da li je to Pajero, da li je to Toyota, da li je to, ne znam, Kia, ovo ono, ali zna da je BG i da je crvene boje ili zelene boje. Jedan isti, s naočarima, jedan sa istim džipom. Šta taj dolazi? Nije pitao da kupi jagnje, nije stao nigde, produžio je kod te čeke, tamo je nešto s nekim dogovaro, jel? E, to ne treba da se vidi. Ali recimo sada da od toga svega što Mile Ulemek priča, da je to Mila Ulemeka lupetanje, od tog svega da bacimo to sve u voda, to ništa nije tačno. Kome smetaju ti čobani? Koji žive od te trave, koji žive od toga, kome oni smetaju?
Zašto ta država Srbija ne kaže stante? Stante, gospodo, jer taj pokrajinski zavod za zaštitu zna za ovo. Pošto oni žalili, išao je ovaj Nikola u zavod. Kaže, kome ste vi dali još dozvolu? Nikome. A niko nije reagovao. Niko nije reagovao. I taj Saša iz Kovina, i on je išao tamo se žali. I on zna da ovi ljudi, on ne zna da oni nisu, da li su oni u državno, on je došao do toga da su oni neke crvene beretke, neki bogovi, i on je išao se žali. Pa ne, znate, mi moramo tu, ovo, ono, to je, znate, kućica, ne znam, niz gasa, ne, lupetaju bez veze, pa to treba da se skloni, pa nama to smeta. Ne znaju šta da mu kažu, a on čovjek je prisutan sa svojom stokom 20 godina tu. I sada mora da se skloni odatle. Znači da tu nešto smrdi, znači da država ne stoji za ti i za ti pošteni seljaka. Iako neko ne preduzme, ti seljaci danas sutra prodati ovce na klanje i normalno ići negdje da rade za 30-40 hiljada, neće oni umreti, a neće živjeti onako kako je. I na kraju ni država nikakve neće imati koristi od njih, a do sad je imala.